kaže Bog. Ako bi te odredbe nestale pred mojim licem, govori Gospod, tada bi Izraelovo potomstvo zauvek prestalo da bude moj, da bude narod pred mojim licem. Znači, ako nestane sunce, mesec i zvezda i prirodni zakoni, ako to nestane, e, onda će Izrael da, da prestane da bude moj narod. Bog je odbacio Izrael, oni su odbacio ga. Bili tamo neki banditi ispred Irodove, ispred Pilatove kancelarije. Tu je moglo da stane možda 300 ljudi. I vikali krv njegova na nas i na decu našu. To što ste tražili, dobili ste. Ceo narod je rekao. Koji ceo narod? Isus ulazi u Jerusalim, oni ga dočekaju s palovnim grančicama kao cara. Oni su odbačeni, mi smo novi Izrael. Mi, pušači, kurvari, alkoholičari, narkovani, mi smo novi Izrael. Mi smo duhovni Izrael. Duhovni Izrael koji ne čita Bibliju. I koji kaže da je Biblija ukinuta. Slušajte ovo. Ako nestane prirodnih zakona, ako nestane sunca, meseca, zvezda, mora koji huči ovo ono, i svega toga što... Tada će Izrael da, ne, da prestane da bude moj narod, kaže Bog. Ovako kaže Gospod, kad bi se nebesa gore mogla izmeriti. Ko će da izmeri nebesa? Kad bi se mogla izmeriti. I kad bi se temelji zemlje mogli istražiti. Ljudi ne znaju šta je ispod zemlje, znaju sad nova istraživanja 40 km maksimalno. Kad bi se nebesa gore mogla izmeriti i kad bi se temelji zemlje mogli istražiti, onda bih i ja mogao odbaciti sve Izraelovo potomstvo zbog svega što su učinili, govori Gospod. Kaže Bog, ja ću da odbacim moj narod kad vi uspete da premerite nebesa i kad uspete da, da istražite zemlju. To čovjek ne može da uradi. Da ću ja da odbacim moj narod. Znači, Bog hoće da kaže, ja nikad moj narod neću odbaciti. Čitali smo, kaže, kada bi, ako će i majka da odbaci plod svoje utrobe, ja tebe odbaciti neću, kaže Gospod. One koji čitaju Toru, koji čitaju učenje, koji čitaju Bibliju, koji hoće po ovome da žive, koji prave greške, bit će sankcionisani. I ako se pokaju, bit će izbavljeni. A oni koji ne čitaju, koji ne zanima, ok, ne čitan, ne zna za Bibliju, indoktrinira majtno, ima savest, Bog mu se javlja preko savesti, mi ćemo čitati Rimljanima poslanicu drugo poglavlje, gde Bog kaže, neznabošci koji ne znaju za zakon, za Toru, a žive po zakonu, žive moralno, ispravno, čine drugima ono što žele da drugi njima čine. I ne čine drugima ono što ne žele da drugi njima čine. Neznabošci koji ne znaju za zakon, za Bibliju, a žive po zakonu, žive ispravno, oni dokazuju da je zakon zapisan u srcima njihovim. Znači, Bog je svoj zakon zapisao svima u srca. Ali kad imamo pisano, onda možemo stalno da se nadograđujemo, da se korigujemo, da se ispravljamo i da živimo bolje i bolje i da budemo lakše osposobljeni za život, da, se, da ne može s nama da se manipuliše.